Dobar dan, drugovi. Uživo program ide opravka Golf 2. 91. godište GTI. SVR6. Sad čekat ćemo da se svi zakupite. I malo vas, nek se neko javi. Ide opravka uživo. Golf dvojka, jaro. Imali vas, drugovi, imali vas? Imali vas, drugovi? Gol dvojka, uživo opravka. Sve mu fali. Super Mario, pozdrav vojniče, evo kaže Strahija, to legendo. 55 vas ima. Jes napravio više nisam, trebam puno stvari. Ima li kod ovdje u programu da se razumije u Golf 2? Cvaja 2.8, da. Cvaja sa distributorom. Motor nije problem, nego je... Imam ovdje dileme sa ovim. Aj nek se još sakupita vi, pa kaže Bojan pozdrav, Igor pozdrav. Evo me u Golfa dvojici, drugo. Vidim, fali mu nebo, fali mu sve. Viši šta je šupak radio od ovog auta, vidiš ti. Nevjerojatno. Znači, koliko ja znam, svi ovi Volkswagen dvice su se pravili u Meksiku, Puebla, Mexico. I kvalitet, sve je bio plastika, to je sve ono u Meksiku pravljeno i slabije kvalitet ovoga neba bilo. I taj tapacirung, on se samo, on spadne i ovi šupci, ono, aj, skinit ću ovaj karton što je ovdje, ovo nebo, skinit ću pa će opet nalijep neki tepih na to, neki tekstil i ono, dok on pođe da to skide, to se raspadne, znači, tako loš kvalitet. I najbolje je ne dirati to, ono. Polako možeš taj tekstil svući i ostati taj karton gore. A ovaj što se pravi u Njemačkoj, dole u Evropi, on izgleda da ovo nebo puno bolje kvalitete, ono. E, to je. To je problem. Tako da... U Americi Golf 2 nije nešto prošao dobro, ono. To je otma otišlo po otpadima i samo vi, baš ono pravi ljubitelji VW-a sačuvali to. Kaže, šta te brije, gledaš ko šajb, ne gledaš ko krvo, pa jeste, ali ovo baš ružno vidjeti. Pošto je gorivo, ma ne gledam koliko je gorivo, ono, ja i kad je jeftino gorivo bilo, ja sam uvijek
gledao da ne ide, da ne trošim bez veze. Što 24 vas ima? Svi pozdravljaju komunjeru. I još nešto da kažem što se tiče mog kanala. Nekako spali su pregled skroz. Jedino se gleda ovaj zadnji video Golf dvojka. Pregled ostale videe spali skroz, ono, nenormalno. Znači, otkad sam napravio video u onoj kući, došao je neki talaz, neki papaka, hejtera, ne znam šta su radili i poslije toga sve ono počeo kanal da ide dole. Opet ko prije. Tako da ni nemam nekog materijala da snimam, ono. Jedino ovo opravka automobila i tako dalje. Ono oružje i to sve isto, to isto slabo ide. Javljaju se neki papci, govore za Ukrajinu, ovo ono. Znači, debilizam teški. Što se tiče žena i zavođenja, i to isto se neki debili javljaju. Ja sam mislio da će doći tu neki i žena i frajera, pa malo da popričam o tim stvarima. Ništa. Ko da nisam ni napravio to. Da vidimo. Pozdrav iz Požege, Jaro. Prešli svi kod Mirze u Seattle, tako je, druže. Pozdrav iz Pule. Šta ima u Puli, druže? Ima li komunizma u Puli? Pa naravno da komunjara ima u Puli. Mora da budeš više aktivan, bit će više pregleda. Pozdrav iz Makedonija. Pozdrav cijeloj Makedoniji. Svi koji me gledaju iz Makedonije, Socijalističke republike, pozdrav svima. Kaže Slavik, Sovjetski savez, samo guraj. Tako je, Jaro, samo naprijed, druže, crvena armija, ovo ono. Znaš šta, ovo sa Ukrajinom i Rusijom, problemi to. On su stvar trebali ratovati kad smo i mi, 91. Samo su odgodili malo, rekli, sačekaj, neka ove budale dole se pokrkaju, pa ćemo mi poslije. Jevi ga. Pozdrav iz Sarajeva, Aldin kaže, šta ima u Sarajevu, druže, ima li Golfa dvojci? Golfa dvica u Sarajevu, ja mislim da bi trebalo da bude. I da sve to rijeđe i rijeđe, a? Kako voze ljudi dole, ono, to propada od korozija. Pozdrav iz Mostara. Šta ima u Mostaru, druže? Ima li cura u Mostaru, ima li golfova? Napravi tu baraku. Pa ovdje u Americi sve od baraka, ko štale kuće. Šta da kažem, nije to ko u nas armatura, blok. Zidna. To ovdje sve od drveta. Pa pravio sam video, ono, pravi stambenu zgradu od drveta, evo te, u Los Angeles. I stan u toj stambenoj zgradi će biti više od milion dolara. Ima svega, druže, ima, joj, zavidim ti mene, ja želja jednu čokoladnu. Pozdrav iz Banja Luke. Pa da, treba ono probat sve, ono, dok si živ, jedan je život, ono, probaj sve, brate. Šta kažeš za 1.4 motor, nemam pojma, ovdje, ovi, mala kubikaža u Americi nije nešto popularna, nikad bila. Pozdrav Subotice. Pozdrav iz Tuzle. Šta ima od Tuzli, Jaro, ima li golfova? Nestao mi snimak kad sam kupio kuću. To sam stavio na... Zove se ono Unlisted. Ne znam šta će, ono... Spali s pregled na tome i neki papci se uvijek javljaju. Rekao, šta će mi to, ne? Ono, moj kanal nije za to.
Gol 2 u Sarajevu, propuk u Sarajevu. Ne. Ja više, ovaj me gleda od početka, kaže, ti se smijao Meksama, slaba armatura, pa da. Ono, ne možeš ti od kući praviti od dva sprata, a jednu ovako, onu, jednu armaturu ide, jedna ide mu gore. Ne može, to mora malo jače biti. Tu kad beton pođe da puca, to se sve skrši. Pa da, može biti radi... Ili kad je potres, ako je drvena kuća, kad je potres, ono se sve fleksibilno je, sve se drma. Tako da se ne skrha sve dole. A beton puca, znaš. Može biti red toga da pravi od drveta kuće sada. Ja, snima je popravka auta. Kad ćeš u Guadalajara, Mexico? Pa volio bi nekad otići, ali ono, to je daleko. Pozdrav iz Sarajeva, ima li oružja? Ima. Maš će biti manje 150, volimo te gledati. Legenda si, hvala druže. Pozdrav iz Osijeka, šta ima Osijek, druže? Kad ideš kod Mirze u Sjetlu, ma Mirzo ima ženu, znaš kad neko ima ženu, ono. Ne da mu žena mora ovo, odmah nije to za mene. Kaže, u Leru se trese TDI, ne da pojma, dosad ćemo to, šta ja znam. Ne možeš ti reći nešto se dešava i sad odmah da ovaj zna šta je. Tu se pravi dijagnostika. Kaže, žena u Osijeku. Elvir kaže, preskačem comments. Pa ne, moraš nešto pitat. 175 vas ima posle 12 minuta. Osima, pozdrav iz Rožaja. Šta mislimo o kupovne auta o Kopart? Jednom sam kupio, dva puta sam kupio Kopart. Ne volim zato što kad pobjediš na opkladu, na licitaciji kod Koparta, onda njima neke plaćaš sve neke dadžbine, ispanete duplo to. Naprimjer, kupio sam nešto za 2000, ti njima daješ 1000. Ispanete 3000 krš auto. Ono, najbolje uzmeti ovako od privatnih lica. Ono, neko prodaje, ne zna šta prodaje, nešto se pokvarilo. To je najbolje uzeti. I to na licitaciji, ne znaš šta mu je bilo. Ono, kupiš auto pa popušio. Dobri snimci iz prodavnice kad muvaš trebe. Ja. Znaš šta bi ja trebao sada? I malo vas ko poznajete, malo Golf 2. U stvari VR6, ova transplantacija motora, VR6. Nekako su mi prednji točkovi puno van. Izbačeni van. Ja ne znam šta je sada tu promijenuto. Znam da ima ono, to se zove ono K-frame, jel? Taj što drži motor dole ispod motora. I on ti, ne znam da li je to ili ona lafeta drugačija, vidit ćemo sad. Provjeri da li ima distansere, kakve distansere? Ima vas glupi, ono, nemate ni pojma o mehanice, nešto meni pričate. Kakvi distanseri? Kaže, ja se stidim svog porijekla.
Neko kad mi dođe ovako ovdje uživo i pođe da, da me zove nekim imenima, proziva, onda ne treba ni da bude ovdje. Skine štočak, ima ko metalna glavčina. Pa to je onaj Will Spacer. Bubate bez veze. Kakav Will Spacer? Znači, to distancer se stavi kad da hoćeš da ti izgledaju felna da si izbačen. Ovo nema ovaj... Nema taj distancer, zato što ovaj... Felge su... Već imaju to... Offset. Ti mene pitaš o VR4, o VR6, a ne znam ni ja o memotoru ništa. Evo, sad ćemo ići, sad ću izaći vani. Da pokažem. Ja kaže Super Mario, možda je prednji most od Golfa 3. Sad taj most, prednji ili zadnji, jer na njemu ide lafeta. E sad, ako on ima drugačiju dimenziju, onda će on će ti izbiti točak prednji van malo i imat ćeš veći negativni kamber. Znači, točak će biti ovako. Idem sada van da pokažem to što sam mislio da pokažem. Samo trenutak. Golf dvojka, jara. Evo ga, idemo. Znači, to je točak. Iš. Ne treba distance, ovaj spacer, zato što ovaj offset je, ima taj offset koji treba da bude da ne dira ovaj u čeljust ova. Da ne dira ovdje, vidiš. Vidiš, ovo je izbačeno više nego zadnji dio, vidiš, zadnji dio je ovako, vidiš. A prednji dio ovako bude ovdje ovako. Evo, pokazat ću vam na ovoj strani. E, sad je smotan volan. Dobro, brat, volan, ali uglavnom, ovaj prednji je više izbačen nego zadnji. E, sada. Vidiš, ovdje ima K-frame. To ovaj ovdje dio, ovaj ovdje, dole. Na njemu se sve zavrne. I ja sad ne znam sada šta je tu. Zašto je ovo izbačeno više? Je li zbog onoga dole K-frame-a? Ili je zbog ovoga ovdje? Ili ovo lafeta se zove? Ako ovo duže vamo, onda će izbačiti točak vamo. I vidiš šta sam morao da radim. Viš, ovaj šupak je udario u ivičnjak negdje i skrivio je ovu štangu, vidiš. Da ide da letvo volana. I ovako ugla isto bila potrošena, isto. I pošto je bio ovdje iskrivio, on je ovdje skinuo ovu krajnicu, jer ona kraća bude, vidiš, ona kraća bude. I onda je zavario, napravio je dužom. I kad je ovo vario, ovdje istopio, ovdje ima košlja jedna plastična. Istopio je ovo dobla lufta i onda, Bože sačuvaj, znači, kreteni, da ne mreš da vjeruješ kakve kreteni prave auta ovdje. I ova ista kugla, isto se onaj dobla luftova donja i kupio sam novu, vidiš. Sad imam novu ovu kuglu, ću staviti ispod. Imam ovo novo, vidiš. Ovo sam već ugradio, vidiš. I ovo isto neko mijenjao i vidio se da je ovdje, da ova guma ono ispravna. E sada, bilo šta da ja promijenim ovdje, da popravim
taj problem, na primjer ovo, isto fali balan štanga, skroz fali balan štanga. Isto da popravimo ovdje ovo. Recimo ovo je Golfa 3 ili nešto tako slično, a treba od Golfa 2 da staviš. Onda mora da mijenjam i ove, kako se kaže, ove shafts. Što ide od mjenjača na točak, kako se to kaže, štanga, jel? Osovina. Osovina, prednja osovina, prednja desna osovina, prednja lijeva osovina. I što mora da kupim klima uređaj, klima kompresor. Ima ovdje ove plastike idu ovdje što štite od blata i unutra. Moram da nađem novi blatobran zato što ovaj šupak vidi šta je proširavao ovdje da ovi točkovi glupi. Ovo isto nije original, ovaj disk. Od nekog drugog auta. Ja ne znam sad od kojeg je auta ova čeljus morao promijeniti, isto to da stavim na original, ali neka ovako radi kako treba. Ovo su Koenig gevinde. Jako skupe, možda 2000 dolara koštaju. Znači, ovo je kvaliteta. Tako da, neko ko se razumije u MK2 Golf, bi mi mogao odgovoriti na sve to. Imam isto ovdje LDM sa radijatorom, ovim hladnjakom, on je učvršćen. E, koji dio sad ja moram da imam ovdje da učvrstim ovo? Koju bi morao kutiju za zrak da uzmemo ovdje, da stavim da to paše nekako, da to izgleda malo ljepše? Vidiš kako gluposti imamo ovdje ovaj. Šta je kajete na to drugo, a? Kada od šupka kupiš Golfa 2, onda si propao. Da vidimo kako je situacija vamo. Ono mjenjač, znaš kako fino šalta i motor ide, ruči. Znači sve te neke sitnice moram da riješim. Šta vi kajete na to drugo, a? Evo sada ću da sjednem opet u auto da pročitam komentare, pošto nisam čitao. Da vidimo komentare. Evo ga, VR629. Kaže, na GTE dođu deblje osovine, pogotovo sad kad je VR trebaju. Kutija za zrak od Corrado VR6, jel da stavim? Šta će mu kutija kad metne filter glavu? Pa šta će filter glava da usisava ovaj vazduh vrući sa radijatora? Znači treba da kutija da bude koja štiti. Znači ovaj šupak sa VR6 2.9, neki papak mi govori da imam filter glavu, a ja hoću kutiju da stavim. Nevjerojatno. Malo da se vratim unazad da vidim ovaj šta su pisali pametnjakovići. Čekaj. Evo ga, idemo. Sad sam došao, sam baš gdje trebam. Brale, pošto su E30 kup šaltung. Dobro, znam da se sada skupi. Puno šupaka je kupovalo ta auta godinama i onda razbijali su to auta, pravili trkačka auta, drifting ovo ono, i sada im stvarno manje ima. Znači sada imaš E30 koji ja što ovako volimo ta auta i čuvamo,
a imaš one šupke koje su pravili trkačko, pa sad prodaju, pa kad to kupiš, ono, zavoli te glava što treba da se popravlja. Da bi samo mogao da ga voziš po cesti normalno. Kaže, pozdrav iz Hrvatske, imaš dobre klipove. Imali parts za ovu godinu golfa, pa ima i neki dijel, uzmem sam. Kaže, kakva je situacija tamo što se tiče korada? Nemam pojma, ja u koradu nikad nisam sjeo. G60 glavčine su izbačene, dok kod obične dvice nisu. Šta su glavčine? Šta je to? Možda je pred njim Musto Golfa 3, jesam to pročitao jednom ili nisam. Krajnica previše izvrnuta. Nije, jer ja kad je poprim, ono još više bude vani. Kad sam zadnji put kupio sam neku dobru majicu, nisam nikad. Ja kupio samo jeftine majice, ono, $10 majica i jeftinije. Ja nikad nisam kupio Gucci nešto od $100 majicu, šta će mi? Šta će mi majica pamučna od $100, nisam budala. Evo, kaže ovaj, sačekaj. Da zna ništa autima, rado bi ti reka, ništa, pokaži nam da vidimo. Kakvi su planovi za novi video? Nemam neki planova, malo sam smanjio snimanjem, nemam ni vremena, ni neke volje za sada. Arnel kaže, pozdrav iz Bijača, pozdrav svima u Bijaču. Na toj dvici su stavljene glavčine od G60. Šta je glavčina? Oni gdje bude i gdje se točak zavrće, jel? To može biti, ja. Pozdrav iz Indijani. Znači, ovaj Lazar isto nešto buba, kaže. Polusovne od VR. Pa ne može polusovno da izbaci to. Jednostavno, neš moći da stavi ako je polusovno veća, duža ne može da zavrneš sve nazad. Jedino što može da mijenja geometriju je ona lafeta i ovaj K-frame što ide ispod motora. Jedino to može da izbaci nazad točak. Jel imaš to dole, imaš gore givindu, nema šta drugo da izbaci. Lupate bez veze i nemate pojma mehanci, neki od vas. Polusovne krajnje spojne letva volana. Vidi ovaj kaže, prednji je fel ne stavi naprijed, zadnje, pa kako kad se iste su ovaj dimenzije. Krajnica kaže. Kaže, više ti izbačen prednji točak jer je VR6 i taj majmun je pravio da uleće krivine.
Kaže, mora biti izbačen od polosuvnešta s duđe i većeg minjača, zato što je od Golfa 3 ili GT nikad nije bio sa VR, to je neko buđio. Pa kako sad da popravim ja to? Mogu uzeti kutiju od 1.9 TDI. Pa ja ne znam da li ovdje ima Merc, ima taj TDI. Kako glup tuning? Pa većina ti tuninga su glupi, jel rade nešto što ne treba da se radi na automobilu. ili rade to radi izgleda, jel ono, rade baš zbog da se trkaju, ono, jel. A koliko ja znam, ovaj Golf nije to... Ovo koje radio je baš ono, nije imao iskustva i ni para, tako da je to nekako samo nabacio bilo kako. Čeljusti su ti od Golfa G60, to ti je okej. Okay. SF trap ti je od Corrado. Može kutija od 1.9 TDI Golf 3. Pa da, najvjerojatnije prebačeno nešto iz Corrado. Ako neko hoće da se javi, ima preko Instagrama Vojnik SFRJ, ubaciš tamo i posliješ mi poruku. Glavčina ti je wheel hub. Pa ja to sam pretpostavljao, tu ide ležaj, tu se zavrće točak. Za hladnjak mi fali L nosač koji ide u vezni lim i u hladnjak. A iz kojeg sada ovaj automobila da uzmem taj L? Da postavim. Pozdrav, kompletno prednji most je od Golfa 3. Zato ima odstupanja. Pa da, može biti da toga. Ako je to, onda sam stvarno u nevolji, jer to je najteže zamijeniti. Ako je na 4 rupe glavčina, onda je od Golfa. Pa 4 onaj, 4 ide. Golfa 2 misliš. Golf 3 ima sa 3, jel? Ne. Golf 3 nije sa 5 ovi šrafa za točak ili nije, ne pojma. Trap je od Golfa 3. Od trice su stavljene ruke 2 cm duže. Već sam se umorio. Kaže, od Corrado VR6 kutija paše direkt. Pa da, to bi trebalo da nađem, da ono da to izgleda ono baš čisto. Ja, kaže, stavio od Golfa 3 VR6, podvožje i završi priču.
Golf 3 ima 4 viljka, ja. Ne može od bilo koje Golfa dvojke je nosač hladnjak, jer Golfa dvojka hladnjak je ovako nako se stoji, totalno drugačije. Znači bubaš, nemaš pojma. Najgore je ovako kad pitaš nešto i daje ti pogrešnu informaciju ljudi koji nemaju pojma. Kome vjerovat sada? Ja, Dejan je u pravu, kaže, dužno poštovanje čovjeka u Americi, nije u Bosni, tako da je to tamo naći lutrija, ja. Ja, to je to, drugovi. Ajde, umorio sam se, hvala na pažnji, pa se čujemo. Do sljedećeg videa.